250 raketna brigada za protivvazdušna dejstva i kolege iz vazdušno-kosmičkih snaga Ruske federacije zajedno i uspešno izvode drugu etapu vežbe Slovenski štit 2019. To je prva takva vežba, vežba jedinica PVO i ona je od izuzetnog značaja i za našu vojsku i za kolege iz Ruske federacije. Na ovoj vežbi, uključujući prvu etapu u Ruskoj federaciji, mnogo toga smo naučili o novoj tehnici, o taktici, upotrebi raketnih sistema, raketnih jedinica za protivvazdušna dejstva i svima nama u narednom periodu ta iskustva će biti dragocena. Priliku da izvrše svoje bojno gađanje prvo na ovom sistemu imali su naši mladi oficiri i podoficiri koji se obučavaju za artiljersko-raketni sistem za protivvazdušna dejstva Pancir S1. Na ovaj način 250 raketna brigada značajno unapređuje svoju operativnu sposobnost i nadam se da ćemo u narednom periodu nastaviti sa izvršenjem ovako važnih i značajnih zadataka.